Bog da te sponzori zaobilazili u širokom luku, ti ćeš mene. Te trljaš s tom mašinom, meni ovde život gori, ženo. Šta, čekaj. Baje mi nešto nekoj kravi. Šta je bilo? Šta je bilo? Aj, moj napao novu kućnu pomoćnicu. Ne znam sad šta radim, baš da te pitam, da li da angažujem nekog muškarca, bojim se, njega će da zaskoči. Ušte ne znam ko je on, da li je muško, da li je žensko, da je GPT i to, ko je... Đubre. Đubre, to svakako da je đubre. Jedini ti je izbor da uzmeš sve sama da radiš po kući. Jo, ne, pomeri se s mesta. Znaš šta, ja izvrlo ti kažem, ja sam se srećno udala, ali posle je već bilo kasno. Pa ja zato čekam pravog. Samo ti čekaj, ako ga dočekaš, moj ti je savjet da se ne držiš njega ko blesav. Ko blesav, ko pijan plota. Nisam ja budala ko ti. Malo da tražiš tamo, nego šta, to mi nije u planu. Čekaj, je tebi jedini problem ovaj kućnjak? Ne, hoću nešto da mi vidiš u tu tvoju mašinu. Da mi vidiš, on je negde otputovao, kažeš gde? Evo ga, otišao na put u lov. U lov? Lov? Pa šta piše, jeli, će da se vrati? Se bojiš da ga neko ne upuca slučajno, a? Da, pa, što da kažem, bojim se da me ne uvate. Evo ga, vraća se brzo. Na vratima je, čuti, na vratima. Moja mala nema mane, niko nema dane. Jo, ako te ja danem tamo gde ne treba, pevaćeš ti, jodlovaćeš ti. Nemoj tako, ti se ljutiš, a ja donosim buket cveća najlepše žene u gradu. Buket? Pa gde je buket? A gde je najlepša žena u gradu? Moja žena.